Veliki pozdrav svim gledalcima emisije od 16 do 16 iz Pančeva. Danas će vam se predstaviti jedan član ekipe Železničara. Ja sam Stefan Hajdin i ovo je mojih od 16 do 16. Gde si rođen? U Hrvatskoj, mesto Glina. Šta si u znaku i podznaku? U znaku sam ovan, u podznaku blizanac. Omiljeni broj? 14. Najdraža boja? Plava. Najlepše žensko ime? Milica. Kakav si bio đak u osnovnoj školi? Odličan. Koliko jezika govoriš? Engleski, srpski, jugoslovenski, kako to već ide. U kom sportu si još dobar? Košarka. Da nisi fudbaler, bio bi? Bio bi trener. Najveći blam na terenu? Pa verovatno neki prijem kada sam skupljao lopte, kada sam bio u mladinskoj školi Zemuna, lopte odskočila nezgodno i pogodila mene u facu i to onda se cela publika smela. Ko te je u trenutku kada si promenio frizuru nagovorio da se ošišaš? Pa iskreno sam. I da li si sebi lepši sa dugom ili kratkom kosom? Sa dugom kosom. Najbolja emisija na Areni Sport? Pregled kola. Neostvarena želja? Inostranstvo. Dovrši poslovicu. Bolje vrabac u ruci nego golub na grani.